Da, čujem te. Dobro jutro, da, Mene? čujemo se Lidija. Dobro jutro i veliki pozdrav svima. Ajde. Dobrodošli u emisiju Tim Sinergije jutarnja kafa. Moje ime je Nora Kalafat i drago mi je da se družimo i danas, da i ovaj radni dan započinjemo svi zajedno. Nadam se da ste mi svi super, sjajno, sa nama se malo poigrava ovoga jutra tehnika i tehnologija, ali se jako nadam da ova naša pozitivna energija će pridoneti tome da ovu emisiju uspešno realizujemo. Pre nego što krenemo, i neću puno da dužim sa najom, samo još da kažem i da napomenem da svi vi koji pratite uživo emisiju imate mogućnost da nam kuckate putem chat polja za sva pitanja, komentare, sklopu da nam pišete. I ono što je od prošlog puta ostalo nejasno kako i na koji način se otvara chat polje, samo se prijavite preko svog Gmail naloga. U dva klika se to dešava, to je nešto što YouTube traži i onda već možemo tu da komuniciramo svi zajedno. Ovog jutra imamo tu jednu divnu damu koja je isto tako poznata iz prethodnih serijala, jer meni je uvek drago kada je ona tu sa nama, ja zaista možemo o puno različitih stvari da pričamo, uvek ima spremne, sjajne odgovore za sve nas, spontana, opuštena i sigurna sam da će emisija biti takva i danas. Ovog jutra je sa nama Lidija Grujić. Lidija, dobro jutro i dobro ti nama došla i u ovu petu sezonu. Kako si nam? Jesi spremna za još jedno divno druženje sa nama? Dobro jutro, Nora. Dobro jutro svim gledaocima. Jesam, spremna sam. Evo, spremna i radosna i sveža. I Da, možemo pogotovo sveža, to krenuti sam videla odmah. da si već... Da, kako vidim, malo ti kasni moj ton, ali dobro, korigovat ćemo Kako i me to, nadam se, uspio da si čujete? to... Čujemo te Da. odlično, nadam se da i ti nas čuješ, samo kažem malo sa zakašnjenjem me čuješ, ali dobro, nadam se da će sve biti okej. Okay. Danas pričamo temu partnerskih odnosa i zapravo tu imamo dosta pitanja koje onako gledaoci su postavljali pred emisiju, ja sam kuckala šta će to sve biti, ali zapravo Jesam. pričamo sa damom koja je napisala knjigu Kako pronaći svog idealnog partnera, tako da sigurna sam da će Lidija znati da odgovori na naša pitanja. Pa hajde da krenemo prvo od toga, jedno od pitanja koje se onako pojavilo pred ovoj emisiji jeste bilo šta ako nisam dovoljno dobra ili dovoljno dobar za tog mog partnera? Šta učiniti u toj situaciji kada tako osjećaju? Da li možemo tu nešto da promenimo, da učinimo? Osoba koja smatra da nije dovoljno dobra za svog partnera, znači da ima ozbiljnih problema sa sobom. Kako, na osnovu čega se meri da li je dobra ili nije, to je neophodno istraživanje zašto ona tako misli. Verovatno je u pitanju nisko samopouzdanje. I takvoj osobi bi preporučila da napravi spisak svojih vrlina i da poradi na tome. Dakle, u svakom momentu, pogotovo uvek nam dođe onaj osjećaj hoće li me prihvatiti ovakvom kakva je. To radi žene i muškarci, to je sasvim prirodno i normalno. Jel te želimo da se svom partneru predstavimo mogući način da pokažemo ono najbolje od sebe. I naravno da tu ima male anksioznosti, ono, kako će on reagovati ono svoje pravo lice. Ta ova sumnja je sasvim umerena, to je sasvim umerena. Ako živimo u nekom konstantnom strahu, nekoj strepnji, dobri, onda uzima svoj ples tako što nas navodi da postajemo neko drugi. Onda radimo nešto mimo svoje volje, mimo svojih pravila, mimo onoga što mi zapravo jesmo. To se zove gluma i takva veza definitivno nikad neće uspeti. Spisak, postanite svesni onog što vi jeste. Šta je to što spisak naših mana? Jer mane su tu, svako od nas ih ima i na tome treba poraditi. Recimo, ja sam lenja osoba, u čemu sam lenja?
gde to mogu popraviti, na kom nivou, to šta me čini lenjom, tome slično. Eto, prosto da postanemo svesniji sebe. Okej. Ono što se isto tako nameće kao pitanje ili onako često čujem da ljudi govore u svog da imam samopouzdanje, sve mogu, ali kada se priča o partnerskim odnosima, tu mi uvek fali to samopouzdanje. Znači, ako pričamo o poslu, ako pričamo o prijateljima, šta god uradit ću, mogu, da, znam svoje vrijednosti, svoje sposobnosti, ali ako pričamo o partnerskim odnosima, tu već onako nešto neštima. Šta onda tu, da li to isto to samopouzdanje, to nešto drugo u pitanju, šta je u pozadini toga da zapravo možda tu nije toliko samopouzdanje veliko, visoko? Kao što rekoh, ljubav je slepa. Zaljubljenost nije isto što i ljubav kao stanje. Šta nama ruši to samopouzdanje u partnerskim odnosima jeste naša nesigurnost, znači nedovoljna spoznaja nas samih, naših ličnih vrednosti. Ili smo potcenjeni ili precenjeni. A pa on sredinu. Tako da smo već trebamo naći tu da pokažemo naše pravo lice. I u stvari kad pričamo o samopouzdanju, a šta je to? Ja bih pitala da je to moja klijentkinja, kako ti znaš da nemaš samopouzdanja? Na osnovu čega ti si to zaključila? Ili da je muškarac takođe, pošto ljudi često sami sebi daju neke dijagnoze, svrstavaju se negde. Možda je to neki realan strah, jel? Zbog njene ili njegove spoznaje da zna kakva je to osoba, kako je ona sama. Tako. Hvala. Ono što se to onako u 21. veku nekako kao nameće tema jesu gdje su nežne žene, gdje su nestali jaki muškarci. Nekako utisak da žene postaju sve jače i jače, muškarci slabe, tako mi možda vidimo žene, a muškarci vide na obrnut način, znači da su nestale nežne žene. Da li je to zaista tako? Šta se tu promenilo? A negde vreme u koje živimo nas je navelo zaista, mislim, govorim u ime svoje, svih žena možda, nadam se da ćete sa mnom. Način života, vreme u koje živimo nas da budemo hirovje, da bire. E sada spontano, suptilno. Onda prosto nam stvara takvu energiju da nas iz dan u dan čini jačim. Nežne žene su tu, ispod onog oklopa. E sada ovi pravi muškarci, muškarčine, svesni i ovi da dozvole jednoj ženi da se ona ispolji, da se oseti sigurnom, bezbrižnom, da oseti ljubav i onda će ona bez problema ponovo isplivati. U stvari, negde mislim da svaka žena u suštini voli da bude nežnica. Ono što ja volim da kažem i neki moj moto je ja živim od ljubavi. A ne zbog ljubavi. Dakle, ako mi daš dovoljno ljubavi, najdivnija maza, najdivnija žena, potpuno ženstvena, ali zato je potrebna enormna količina ljubavi. Dakle, nežne žene su tu. Muškarčine, pređite u... Ono što onako se nekako isto onako čujem često kada prijateljice ili savjetuju, nemoj biti toliko jaka, budi nežnija, tek tada ćeš moći da privučeš tog partnera, tek tada ćeš moći da budeš prava žena. Da li to zapravo pravi savjet, budi nešto drugo, nešto što ti zaista nisi? Kako ti vidiš tu perspektivu?
Da, vidi, mi laički rečeno imamo neke naše maske. Mislim, maska kada sam mama, maska kada sam supruga, maska kada sam cura, maska kada sam poslovna žena. To su socijalne maske. I prosto je nemoguće bez toga funkcionisati, jel te? I to je nešto što svi mi radimo svesno ili nesvesno. Ali biti ono što jesi zahteva 0% rizika u svemu što te okružuje, u partnerstvu, na poslu, u kući. Nije teško biti ja, zato što u tom slučaju nikada neću pogrešiti. Uvek sam ista. Naravno da na poslu ću pokazati izvesnu dozu poslovnosti, jel te? Klijenti me plaćaju, bilo da su fizička lica ili kompanije, znači zaista tamo ne mogu da, ne znam, pokažem svoje neko lice koje je u nekom preterenom entuzijazmu. Rekli bi da sam neozbiljna. Ali ono što je bitno jeste da sama je nepromenjiva. Dakle, ja ću biti ozbiljnija u partnerskim odnosima u onoj meri koliko je bitno da me partner ozbiljno shvati, jel te? U nekom momentu kad razgovaramo o nekim ozbiljnim temama. Međutim, ako se radi o nekoj intimi ili nešto, pa naravno da će opet sa aspekta ko sam ja, na način šta ja jesam i kako jesam, pokazati to svoje lice. Dakle, dobro je biti sve da ako smo prekoračili taj prag ozbiljne neke naše jačine, ajte sada pričamo jake žene, da u nekim situacijama svesni i da napravimo prosto moment. Ok, imaš tu puno pozdrava, kažu da si u Beogradu imala neko predavanje, u subotu si bila sjajna, pa ono čestitam ti, ja nisam ni znala za to, ali bili su ljudi koji su te pratili i pozdravljaju te puno. Ono što onako još želim da Oh, pokrenemo kao hvala. temu, molim, ono što još onako želim da pokrenem kao tema, se to isto pokrenulo pre nego što smo i najavili celu ovu emisiju, jeste tema prevare u partnerskom odnosu. Šta je zapravo prevara? Zašto dolazi do prevare u partnerskom odnosu? Vidi, Nora, to je jako ozbiljna tema za ove rane sati. To bismo trebale ono popodne, nešto uveče, pričati o tome. Ali evo, ja sama sam napravila uvod za našu emisiju, pa recimo često pitaju ko više vara podjednako, i žene i muškarci varaju. Tako da to nema, ne možemo samo jednu stranu da nacrnimo. Obe strane su podjednako krive. Ali ono ko vara, reći ću ti da vara nečim nezadovoljna u jednoj vezi i braku. Znači, to je osoba koja se ne pronalazi u tom nekom odnosu. Mogu biti to osobe koje nisu u stanju da se emotivno vežu. Sasvim je, može se tako reći. Ne bismo zalazili u te neke sad teške teme i objašnjenje i prosto ne bih želela da naši gledaoci sada preispituju svoje partnere ili sebe, da li sam ja neko ko ume i ko je dobro emotivno vezan za svog partnera. Hajde da pričamo jezikom naroda, pa ćemo reći da postoje ljudi koji žele svoju slobodu iznad svega. Oni kao takvi u svoje veze ulaze jako površno. To su one osobe koje često menjaju partnere. To su one osobe koje, primjer radi, nakon neke intime, ajde reći ću slobodno, seks, žure nekud.
oblače se, odlaze hirovito, brzo. To su one osobe koje, kada ih zovete, nalaze neke razloge da se ne bi videli sa vama, a isto tako ako oni smatraju da ste vi njima potrebni, da će zvati i pričati najdivniju priču kako bi vas zadobili i videli se sa vama. Koje osobe koje su u dugoj vezi pa su nezadovoljne svojim seksualnim životom? Osobe koje se osjećaju da su potisnute, da previše preispitivanja, previše ljubomore u toj nekoj vezi. To sve mogu biti razlozi zbog čega neko može nekog da vara. Mali je procenat onih ljudi koji žele da vide kako to izgleda, da su u sjel. To je zaista ono, idem da varam čisto da bih video ili videla kako to izgleda. Jako je mali broj takvih ljudi. Ono što zasigurno mogu da kažem, da neko lično nezadovoljstvo je prvi korak ka tome da se potraži uteha u nekom drugom. Ono što je simptomatično za sve to jeste da komunikacija u partnerskoj vezi, ako izostaje, ako se odlaže razgovor, ako se odlaže istina i ono kako se ja osjećam u toj nekoj vezi i ono što primećujem da bi možda trebalo biti drugačije, jeste isto također jedan da tu nešto ne štima i iz svega toga da se jedan od partnera odluči na utehu. Ok, onda ćemo ovu temu jednom u večernjim satima, ali kad smo je već pokrenuli, onda moram i to da te pitam. Da li prevaru treba oprostiti, kako je oprostiti, da li je lakše opraštati muškarci i žene? To su onako isto pitanje koje se nekako vezuje za sve ovo. Evo, premijerno ću reći tebi i svim gledocima da skoro da je gotova moja druga knjiga. Radni naslov knjige je Prevarena dan posle. I upravo govorim na osnovu svog ličnog iskustva o prevari, pošto sam je doživjela. Emotivna izdaja. I bit će jako zanimljiva. Da li prevaru treba oprostiti? Zaista ne bih mogla da kažem da ili ne. To je stvar svakog pojedinca, ali mogu pričati o procesu šta se dešava kada saznamo da smo prevareni i šta se dešava sa nama. A vi gledaoci sami zaključite. A ja ono što vam želim jeste dobru, uspešnu vezu i zato bih vam preporučila moju knjigu Kako naći idealnog partnera, kako ne bi došlo do toga da budete prevareni, mada odgovorno tvrdim da ne postoji tapija na vernost i večnu ljubav. Koliko god u svakom momentu kada biramo našeg idealnog partnera, to je iz tog momenta te pozicije idealno. Međutim, nemojte zaboraviti da se mi menjamo, samim tim naša okolina pa i naš partner. Tako da, neću reći budite spremni jer je to glupo i ružno, ali činite sve ono što možete kako ne bi došlo do prevare. To znači mnogo komunikacije, ali one prave komunikacije, tipa kako se osjećate, kako se osjeća vaš partner, šta je ono što bi želio da podeli sa vama ili sa njim. Drage dame, budite domaćice u svojoj kući, mame svoje deci, a ljubavnice svome suprugu, svome momku. I onda ako je tako, male su šanse da će taj neko poželiti neku drugu. A vama, dragi muškarci, želim da ako imate volju i želju da varate svoju dragu, razmislite šta je to što ta neka može da vam pruži, a ne vaša voljena. Dakle, sigurna sam da
Ako budete dovoljno hrabri i razgovarali sa svojom partnerkom i tražili to nešto od nje, kakva god ludost bila, da će vaš srti, jer je njoj iznad svega stalo da živi ljubav, jel tako? A to govorimo o onim vezama koje su, kako bih rekla, zdrave. Dakle, ako tu ima neću uinat, ne zanimaš me, koga šiša i tome slično, to nije veza. To je već propala stvar, samo je pitanje vremena kada će se desiti neki povod da se tu kaže zdravo s Bogom. Dakle, kada govorimo o prevari, evo sa čim se svako od nas susreće. Dakle, prevara, prvo bude šok, neverica, kako je to moglo meni da se desi. Dakle, u stanju smo potpuno šoka, paralize. Imamo sliku, ali nemamo ton. Jake emocije koje ne možemo da razaznamo u prvom momentu, dakle ona potpuna paraliza, šok, stanje šoka. Zatim se javlja ljutnja, kako je smeo ili smela to meni da uradi. U ovom momentu koliko smo ljuti na partnera, toliko smo ljuti na tu treću osobu. E sad, većina muškaraca ne istražuje ko je treća osoba, dok 99% žena želi da sazna ko je treća osoba. I krene istraživanje. Ljutnja je usmerena na partnera i tom prilikom naravno da želimo da ga povredimo. Sad mogu reći to je zdravorazumno, možda bi malo i valjalo, čisto da bi se mi bolje osjećale. Ali nemojte ovo nikome da pričate, to je naša tajna. Dakle, ako ste u prilici, slobodno ga malo u rame iskažite svoje emocije. Pošto smo ljute, jel? Naravno, ovaj savjet koristite umereno. Nakon toga dolazi do razočaranja. Dakle, to je ono kada se povlačimo unutar sebe, prelistavamo naš život sa partnerom, gledamo šta je sve laž. I tu saznajemo neke činjenice da većina stvari jeste bila laž. To je proporcionalno onoliko koliko smo dugo bili sa tim partnerom. Koliko godina, koje vreme, proporcija se tu, ekvivalent. I tražimo laž. Onda ženski mozak, nisam sigurna, ali ženski mozak ide unazad i prelistava svaku situaciju bila sumnjiva i tu sebi govorimo sljedeće stvari. Aha, tada je uradio to i to. Kako sam mogla biti slepa pored očiju kad je evidentno da me... Mi žene smo intuitivna bića i naravno da znamo, ali nećemo sebi da priznamo. I to je onaj mehanizam odbrane koji nas štiti. Jer mi žene želimo da gajimo ljubav, svoju sreću i nećemo sada dozvoliti svojoj intuiciji da ona kaže, nego ćemo pod tim lažnim uverenjima kako to nije istina. Karte to malo drugačije rade, osim ako su preemotivni, onda se ponašaju slično ženama. U tom nekom razočaranju ličnom, partnerskom, dolazi do jedne nuspojave, a to je dakle, tačno putem društvenih mreža, kada vidim profil žene, sliku, znam je li je single, sveže razvedena ili izašla iz veze, ili ove živi. Dakle,
nije strašno ako si cura sa 20 i kusur godina, doživiš prevaru, i a mlada si, lepa, pa ideš dalje. Ok, desilo se. Ako se jednom desi, shame on him. Ako ti se dva put desi, shame on you. Dakle, hajde malo se zapitaj šta ti to radiš, pa te svi varaju. Ali je strašno kada se to desi ženama u nekim zrelim godinama, a one iz svoje tuge, povređenosti, stanja, razočaranja, krenu da se ponašaju nanovo kao tinejdžerke. Pa oblače majice, uzeno s tela, salo kipti, neprimerene slike pokazivanja svojih atributa koje uopšte nisu umesne, onda u potrazi za nekim priznanjem i ono malo ljubavi sebi dopuštaju mnoge stvari koje nisu primerene. E, drage moje, moja dužnost jeste da vas podsjetim da ste vi pre svega žene, vjerovatno ako ste u tim nekim zrelim godinama i majke, nemojte dozvoljavati sebi takve gadosti. Budite kraljice, ne sirotice. Imajte svoje dostojanstvo. Ono što još je lepo zapomenuti, dešava na svaka 3 minuta u svetu. Shvatate? Dakle, ako sam ja u ovom momentu prevarena, prevarene su još 1000 drugih žena. Dakle, nisam samo ja i to ne mora tu moju bol sad ceo svet da vidi da sam jadna ja u pomoć ljudi. To što se dešava, ali naravno moja bol. Ali opet, valja razmišljati dugoročno. Za 5 godina ili godinu dana posle ovoga što mi se sada dešava, hoću li se ja stideti iz sebe, svog ponašanja ili ne. Dakle, jako je bitno da imamo negde to pred sobom. U tom stanju razočaranja, kada nas prođe bes, ljutnja, kada saznamo i ono što nismo tamo, dolazi do 2 situacije, pomirenje ili potpuni razlaz. Ako se razilazimo sa partnerom, to nije zato što smo prestali da ga volimo. Mi ga i dalje obožavamo, samo smo ljute na njega, ali prava jeste da u tom momentu smo izgubile svo moguće poštovanje prema njemu. Dakle, nemamo više koga da poštujemo, a znamo da se ljubav bazira na poštovanju, jel te? Pošto ta osoba, taj muškarac, ako govorimo o muškarcima, ta žena je izgubila svo poverenje, svo poštovanje, i ako smo sigurni u to, onda no more, mjau, mjau. Ako se odlučimo da se pomirimo, onda postajemo svesni tih nekih razloga zašto ostanemo tu gdje jesmo, sa tim partnerom kakav jeste. Nemamo neku sigurnost da se to neće ponovo desiti, ta prevara. Prosto ne možemo da budemo sigurni u to. Dakle, prevara je moguća, ali ono što je jako bitno ako želimo, što se smeješ, pa ono što je jako bitno jeste da ako odlučimo da ostanemo s partnerom, se pomirimo, onda pod jedan moramo zaboraviti što se desilo, ali zaista, i oprostiti. Možete oprostiti pa zaboraviti. Kojim god redom vam je lakše. Dakle, to je to. Ako se odlučimo, možemo potražiti pomoć stručnih lica, onda
možemo raditi neke nove stvari u vezi sa nama samima, našem partneru, našem odnosu, ali nikada više ne smemo i nećemo pominjati niti nabadati na nose. Ti si to meni uradio, jer to nije pomirenje, to je produžavanje. Onda taj neko biva frustriran, onda može doći do nasilja, verbalnog, fizičkog, a to ničem ne vodi. Dakle, moramo negdje da se preispitamo. Da li možemo da živimo sa tim nekim, da nastavimo vezu sa svim tim saznanjem, ili se odlučujemo na razlaz. Prevara, za tango je potrebno dvoje, za vezu je potrebno dvoje, za svaki odnos je potrebno minimum dvoje, i dvoje, što se tiče partnerskih odnosa, je sasvim ok. Ne treba troje, da ne bi bilo ovih problema. Ali ono što je jako bitno jeste da preispitate sebe koliko god u momentima, koliko ste vi sami ome i jeste li da se desi ta prevara, da vaš partner to uradi. Ja sam recimo otkrila da sam bila jako dosadna supruga. Verujem da je to bio razlog da me suprug prevari, da me je varao. Mislim, on me je enormno varao, ali sam imala savršen brak 10 godina, nisam saznala. Ono što sam saznala kasnije je bilo, oh my god. Dakle, kada se to meni desilo, ja sam bila otučena, nisam, raspala sam se, imala sam utisak da sam pala sa neke planete i osjećam se sa svim ženama, pre svega ženama, koje su tako nešto slično doživjeli. To je razlog što radim najčešće partnerske odnose, life coach, time se bavi najčešće što se tiče individualnih konsultacija, zato što poznajem dobro proces. Sada se smijem svemu tome, ali tada mi nije bilo smiješno. Tako da, dragi moje, koliko god vam je, ako ste u ovom momentu uzmete moju podršku, apsolutno vas razumijem, ali budite kraljice, nemojte biti sirotice. Hvala ti puno, Lidija, na ovakvom detaljnom odgovoru i što si negdje i kroz svoj primjer približila cijelu ovu priču. Sigurna sam da ćeš mnogima pomoći s ovim. Čućeš me, samo da ti stigne ton. Ono što te tu pitaju, kaže jedna gledateljka, mislim da muškarca više privlači čest žene za ženom koja umereno i damski pokazuje svoju ženstvenost, nego kada sve pokaže kao na dlanu ili ponudi sve kao na tacni, jer je i muškarci vole da zamišljaju. Šta ti misliš o tome? Nisam sigurna da sam te čula, nešto se zvuk utišao i ne znam šta je razlog tome. Ok, da li me čuješ? Da, ja tebe čujem. Da li ti mene čuješ? Da, ali slabo. Ok, Nora će da viče. Da li ćeš me sada bolje čuti? Sačekaj, okay, sekund. Ok, vjerovatno nam Lidija ide poslušalice. Da, dobro, da nas čuje bolje. Nismo to odmah uradili na početku, jer smo sigurili sa tehnikom. Nisam tolika plavuša. Kraljice. Kažem ja, sa tom je u svakom smislu uvijek zabavno i zanimljivo. Nora, znaš da sam ja plavuša? Plavuša? Znam, ali mi te volimo baš ovako, plavuša. Kaži. Da. Da li me sada bolje čuješ? Ja od kako sam plavuša, meni se život na meni. Sada te čujem odlično. Izvoli, pitaj. Ovako, ono što kaže, pita jedna gledateljka. Kaže, mislim da muškarca više privlače i čezne za ženom koja umereno i damski pokazuje svoju ženstvenost, nego kada se pokaže kao na dlanu ili ponudi sve kao na tacni. Je li muškarci vole da zamišljaju? Šta misliš o tome? Mislim, da. Zavisnosti, to ne može biti generalizovano. Dakle, zavisnosti od toga kada muškarac krene u lov
pošto je krenuo, da li je krenuo po devojku, suprugu, avanturu za jednu noć. Dakle, njihova selekcija ovaj će presuditi kakvu ženu traži. Ellen, perfect match je, ovaj, ako je to avantura za jednu noć, naravno da će sebi priuštiti, dopustiti onu curu koja je wow, wow, ne izvolite. Muškarac traži sebi suprugu, naravno da želi pre svega sebi prijatelja, naravno da želi ženstvenu ženu, u ostalom sa njom treba imati decu. Evidentno je. Nemojte zaboraviti da još od one pećine su muškarci bili ti koji su odlazili po hranu sa onom motkom, a da su žene ostajale kući. E, taj princip još uvek vlada, samo je malo drugačije pošto je 21. vek. Hvala ti puno, draga. Ja imam još jako puno pitanja za tebe, ali smo se približili kraju. Samo ću te pitati još jedno pitanje. Ljubav i sloboda, da li to može da ide zajedno, da li treba da biramo između toga, je to samo neko uverenje koje su nam usadili, da ako imamo partnera ne možemo biti slobodni i obrnuto. Kakvi smo mi sami, kakva je naša ličnost, to jest, onoliko koliko poznajemo sebe, mi tako percipiramo svet. Dakle, ako sam, šta je definicija slobode za mene? Mogu sve što želim, sve što želim. Dakle, ljubav i sloboda je apsolutno moguća ako vi znate svoju definiciju slobode, ako vi znate svoju definiciju ljubavi. A da biste to sve saznali, evo ja hoću da poklonim. Nora, ja ti nisam poslala svoju knjigu, jel? Nisam. Jednu ću poslati tebi. Pa red je, prošlog puta sam, da, tada smo je najavljivali, nije bila odštampana. A jednu knjigu želim pokloniti jednom gledaocu. Dakle, knjiga Kako naći idealnog partnera je vodič. Ne u tome da nađete recept za pronalaženje partnera, već je ovo, da kažemo, recept za pronalaženje sebe, svojih ličnih vrednosti, iskrenih želja i potreba, jer ćete samo tako moći da nađete sebi svoju srodnu dušu. Ono što je lepo da znate, da kada krenete da se bavite ovom temom, knjiga je deo radionice interaktivne koju radim dugi niz godina, jeste da kako postanete svesni sebe, i ovdje ima pregršt pitanja šta očekujete od partnera, počeš od toga, od njegovog fizičkog izgleda pa nadalje, vi negde pravite svoju sliku i podešavate sebe, radite na sebi, postajete bolji kako za sebe, sebi, tako i za tog nekog partnera. I kada vi jednom krenete u tu potragu na putovanje da nađete idealnog emotivnog partnera, taj neko tamo, ne znajući da vi postojite, također je krenuo po vama, jer sve je energija i mi smo tu da bismo se pronašli. I samo želim još jednu stvar da kažem, meni je jako bitno. Svi znate da sam ja autor Holistic Life Coachinga i evo sad oktobra počinje nova grupa edukacije za Holistic Life Coacha. Ono što jedna reč želim da kažem, a to je da 30% ljudi koje je završilo obuku kod mene pod uslovima radi zaista kao Holistic Life Coach i bavi se time profesionalno. Ako vi negde volite raditi sa ljudima, ako želite, prijavite se za intervju koji je potpuno besplatan, saznajte plan i program, saznajte šta ćemo učiti, a ne cenu. Cena je jednako bitna, razumem, ali je bitnije od toga znanje koje ćete dobiti, a najbitnije od svega toga da li se ja vama kao mentor dopadam i da li sam ja ona osoba koju
vi želite za sebe u narednom periodu koji nimalo nije mali. Tako da, to je ono što sam žela da kažem. Nora, ti ćeš izabrati jednog. Samo te molim da to neko bude iz Srbije, jer imam problem kada šaljem u inostranstvo knjigu. Važi, hvala ti. Edi, prvo hvala ti puno na tome, na poklonu. Ovako, sad ću ja reći kako ćemo odabrati. Skidam ja svu odgovornost sa sebe. Svi koji želite da osvete knjigu Tu ste u Srbiji, molim vas na četiri napišite jedno srce, pa ćemo na osnovu toga odabrati. Lidija će odabrati, još ni ne znam na kako, ali ću ja objasniti. Tako jedno srce svi koji želite da učestvujete u ovome. Hvala ti puno na poklonu. Hajde još da kažemo kako ljudi da dođu do tebe, kako mogu da se informišu i za ovu obuku, i ako žele samostalno da kupe knjigu. Čitam tu komentarima ljudi koji su već pročitali, kažu da je sjajna, preporučuju je svima. Kako do tebe, koji su tvoji kontakti, da mogu ljudi da te zaprate? Najlakše je Facebook stranica Holistic Life Coach Lidija Grujić, ali ako ukucate samo Lidija Grujić, pojavit će se moj profil, moja stranica i broj telefona je 0605-1933, može putem Vibera, ali eto, imate dovoljno informacija. Lidija Grujić je jednostavno prosto i uvek me možete naći. Hvala ti puno. Imamo jednu prijavljenu osobu, tako da ćemo onda njoj pokloniti knjigu. Svetlana Mirić, vi ste osvojili knjigu. Čestitam vam, uživat ćete sigurno sam u čitanju. Neka pošalje, neka ode na moju stranicu, neka je poseti, lajkuje i u inbox neka ostavi svoje podatke kao i broj telefona, ja ću je poslati ovih dana. Eto ga, hvala ti puno što si ovog jutra bila tu sa nama. Hvala i tvojoj tehnici i tehnologiji što nas je podržala na kraju da odradimo sve ovo kako treba. Još jedno pitanje za kraj, kao i obično u svim prethodnim sezonama, poruke za kraj. Šta je ono što poručuje svima nama na kraju ovog druženja? Pa evo, budući da je tema partnerski odnosi, da biste uživali u partnerskim odnosima, ja bih zaista volila da negde neizmjerno volite sebe, da upoznate sebe, da budete zaljubljeni u sebe. A kada se to bi to tako, onda sve drugo ide lako. Onda ste vi jedna pozitivna, harizmatična osoba, osoba puna ljubavi i sve može da cveta i peva oko nas. Širimo ljubav. Znači, volite se ljudi, volite sebe. Hvala puno što se ovoga jutra bila tu sa nama. Hvala i svima vama što ste nas pratili, što ste bili strpljivi. Verujem da ste čuli puno korisnih informacija. Možda je ono pitanje koja niste smjeli, niste željeli ovako javno da postavite. Imajte jedan magičan dan, uživajte. Hvala puno što ste bili tu, učinite to i naredni put. Link za naredno druženje pronaći ćete na Facebook stranici Team Sinergija Jutarnja Kafa. Isto tako nas zapratite tu na YouTube kanalu. Magičan dan svima i vidimo se naredni put. Veliki pozdrav svima.